Znači, došao sam, koji je ovo, ne znam, nekako treći postupak. I sad mi je ostalo još ovo za napraviti. Ovo dole ću ponoviti, mada nije loše. Tu ću dodati još malo masti. Šine nisu loše, ali treba 3 do 5 ruku, ne. To se već počelo bušiti. I ove lana ću namazati, evo. Znači, ovo sam mazao, nije 5-6 dana, prošlo 7 i kod da niko nije mazao, već izgleda. Dobro, nije baš da je suho, ali na nekim mjestima koji da je, ne. U sreću su ostale te pločice sačuvane. Možda i tu neka pločica, a tu je bila, mislim, neka pločica. Ova vrata su gotova. Treća ruka, ali 15 puta, svaka ruka ima 15 tamo. Moj alat. Dva pinela valjak, rukavice sam se donio, VD505, krpe. I udri, uspio sam sve štokove namazat. Ostali su mi još ovi komadi unutra. 8 komada. Dobro, ovo već jesam. Ovo je isto kao da je... kao da nikad nije namazan. Mislim, vidi se da je ovo maščobe i svega, to je okej. Ali ponovit ću postupak. Tako da to bude za sljedećih godinu dvije ovo lijepo svjetlje. Čak se bude vidi na oko, nema da se fotiće. Znači, ova vrata su gotova. Sad idemo na ovo. Znači, isto 5-6 dana se nisu umazali, ima i dve ruke po 15 slojeva, ali sad će doći treća ruka. A bitno je da su ovi svi komadi. To sve radi. Da. Sad ćemo tog i tog. Ovdje ćemo još malo počačkat i ovo ćemo završiti, to ćemo biti to. Najvažnije su mi ovi šarniri koji su ono full zapekli, jebi ga. Ovdje će peći, ovaj komad mi je zapekao, vidjet ću, možda će ići. Gumica, sve mi je važno. Gumicu ću sačuvat original. Neko bacio tu. Evo, Greta, možeš. Greta mi pravi društvo. Ono. Da. Šta kažeš, Greta, napadne su ti objekti, ja? A, jesu. Ali i mir je ono, fino. Drži. Čekaj, evo me. Viš kao prašina, tako? Da, znam. Ajde. Ja moram prvo nauči. E, sad će bunker mene. Navučiš svoje rukavice i rukavice, imam rupicu na rukavice, tu ću ispustiti VD, ko Spider-Man. Ne, ti to bolje radiš od Spider-Man. Tako. Da malo približim. Možeš malo, da. Viš ako znači... se to crni, a? Pa, bilo je ovako, znaš. Znam, dođe tako. Ali ja... gravitacija to napravi, znaš, brzo da... Nije tako. To je koja ruka? Treća? To je treća, treća ruka. Treća ruka po par puta, da. Da, po par puta. Mogu bi se reći šesta ruka. A ne znam, po 15 puta prođe. Pa, znači svaka ruka mi ima 15 ruku. Mislim, ova vrata su mi u biti gotova, ne, neću više neki čačkati jer nemam šta. Idemo na next one. Viš, ovaj mi je zapetao. Možda će moći, sad imamo kavice pa ću možda... A, treba vas dvoje biti, bravo. Viš kako izlazi ulje, gledaj. Čekaj. Viš kako izlazi ulje. Da. Viš, ipak si je uspjela taj moj VD. A stvarno ga je ovaj... I ovaj, dajde. Evo je ovaj. Totalno, baš ga ona... Vidiš, svi ga poradim, vidi mi škriplju. Bunkerman, ko će drugi nego bunkerman. Viš kao brzdina ću ja to sad. Treću ruku napraviti. Eto, tako bezodno crna boja nestane, to je nevjerojatno.
koliko ga ubije. Da, jer ovo 50 godina sve govori, niko nije, ne. Da, grad je propao. Sve je propalo. U boljem stanju su čak ova vrata pa nego milion škura i milion. To sam baš htjela reći. Šta si htjela reći? Rekao, ovo sve izgleda bolje nego za sam centar grada i sam grad Pula. Da, kad ljudi ne treba raditi. A znaš šta, svejedno mi treba jedno dobrih pola sata za namazat vrata. Znam. I bez obzira što sad ide lakše, što je to kvazi treća ruka. Ima puno detalja, ima ovih utora, znaš, pa trebaš ovaj pinel, pa onaj pinel. Da, rekao si da ti fali još pinela drugih. Imam ja pinela, zvonio sam dobro. Nisi. Dole sam stavio krpu, naravno bunker me ne želi da se prlja, vidiš. Jednu krpu sam stavio. Uh-huh. A dobro, to se, mislim, to će praši na sve. A normalno, da. Jega ti onako propoje. Ovo moj možda last chance. Bunkerman je zadnja šansa. Ja mislim, da, u ovom gradu za neke stvari Bunkerman je zadnja šansa, jebi ga. Ti znaš, probili smo jedno 65 dana noći na potkupu. Ne od jedan puta, a u cijele zime, koje 2000. Tako. Pa nismo uspjeli, jebi ga. Jer su nam u jednom danu po 11 puta provadivali. Aj, jebi ga, divljaci, ostaje divljaci. Ja. Neću reći Balkanci, jel. Ja volim moj Balkan. Ništa, kako to tebi ide. Ja, ali više ću izgubiti vremena s pinelima na ove sitne stvari. Kužiš, ja znam, nego ovako. Kužiš, da. Doći samo još ovo snim. Čekaj, čekaj, baš sam ti majicu još. Pa znaš, jer te sitnice ti uzmu brdo vreme. Posao number 3. Ajde da ti pokažem kako to funkcionira. A znam, nemoj, nemoj sad. Ne. Daj, puno posla oko toga, gubimo. Znači, snimi mene ovdje prvo. Normalno, čekaj. Da, i sad možeš ukrenut prema vratima. Čekaj. Kreći. Kreni prema vratima. Vrata se zatvaraju. Genijalno. Egipat. Ne, a? Ovo je Pula. Ovo je jedna. Nije Egipat, to je jedna. Nešto ide tako. Nije lako. A dižem 5-6 tona, znaš? To znam, kažem, nije lako. Kraj znamenu, nije lako. Gle, snimala sam ti. Kužiš. Ne, ne, zatvori ti to do kraja. Ne moram proći s one strane da još nešto napravim. Mm. Evo, otvorit ću. Zašto? Počeli propuh. Propuh je zima. Vidiš kako sam ovo se podmazao. Odavde sam išao preskočit tamo. Čekaj. Znaš, bio sam se okliznuo. Pa si pao. I hvatio sam se za ovo. Sad sam se zastavio. Ja sam mislim rupu da si pao. Pa tamo sam skočio. Ovo sam isto već vidi se. Mm. Ali znaš, treba pet ruku. Okej. Okay. Ja bi ga lakše kad je bilo suho sve. Just a moment da se ja okrenem. Ih, Bunkerman, ja sam se umorio. Nisam, ne, ja ovo volim. Znam da voliš. Za moj pul jebi ga kužiš, ono, za ovaj objekat je to biti ono. A kad će ova Pula nešto tebi da? Nikad. Da. Ajde. Ajde, ja to završim. Evo, izvoli, predajem ti. Štafetu. Štafetu. Ma da, znači ovo je već gotovo, okvir i sve. Gotovo. Ovo će sad biti. Čim ugasim video. Gotovo. Ništa nije, ne. Pa mi je mobitel gotovo.
I ovo ću napraviti. A i ovo ću malo sve flike koje mogu ću osvježiti, jer ga sve god mogu ću napraviti. Kako je dobro, čevče, i ovo ću malo osvježiti. Ovo je čije sam, ali toliko je upilo. Aj, evo te koji tanko, ono, 5-6 tona pljeska. I bez ovoga objekat je, ono, u biti mrtav. Ništa, ljudi, hvala vam na gledanju. Idem raditi. John Volan, Bunkerman. Da, da se sačuvaju barem ove kutije i sve što je ostalo, jebi ga, kužiš, nije ostalo puno. Ova tri kablića i sve, da se prestane više s tim devastacijama. To što je ostalo, ostalo. Što ste pokrali, pokrali ste. Hvala vam na gledanju. Bio je vaš John Volan, just a John Volan. Yeah.